U godini kada Turistička organizacija Vojvodine slavi dve decenije postojanja, ostvareni su odlični rezultati. Prema rečima Nataše Pavlović, direktorke Turističke organizacije Vojvodine, najstariji nacionalni park Fruška Gora zabeležio je porast broja turista za čak 52%. Moram da kažem da je porast turista u najstarijem nacionalnom parku u Fruškoj Gori zabeležen u iznosu od 52%, od naravno tradicionalno su najviše posećeni Novi Sad, Subotica s Palićem. U cilju unapređenja turističke ponude, Turistička organizacija Vojvodine u nedelju 27. avgusta organizovaće Fruškogorsku vinsku šetnju. Reč je o konceptu koji do sada nije organizovan u našoj zemlji. Na kružnoj pešačkoj turi dugoj 7,6 km, ljubitelji vina imaće priliku da degustiraju vina 10 fruškogorskih vinarija na 4 degustaciona punkta. Na ovoj šetnji će biti 4 punkta sa 10 fruškogorskih vinarija, gde će posetioci putem kupovine digitalnog vaučera imati priliku da degustiraju 5 čaša vina, da uživaju u bogatom programu koji smo pripremili i muzičkom, a i nešto će biti kao iznenađenje, da se upoznaju sa pudarskim životom, ali isto tako i da obiđu manastire, da vide kakav je život na salašima na Fruškoj Gori i naravno oni koji dođu će imati priliku da i kupe vina na ribarskom trgu. Rezervacija i prodaja vaučera za učesnike prve Fruškogorske vinske šetnje vršit će se preko prve domaće digitalne turističke platforme visitsrbija.online.